Ja sam došao ovdje na aerodrom ovaj. Aha. Aha, evo Uzem avion. stiže ja kod tebe. Nemoj da polijećeš, pošto je meni još tičem, pa tamo ću da dođem da zamijenim. Nemoj da polijećeš. Nekome se zapalio Hunter. A meni je Čovječe, gađa me hidra, Žeko. Bježi sad. Za malo. Joj, kak sam izbjegao hidru, jebeti. Kako je ekstra, Žeko, gađa me hidra, ja bežim kao... Rotuše, joj, shit. Šat, pušim se. Joj, shit. Preživjeo sam. Poleći, ajde, poleći ti. Može da se ubije ili nekako da teleportujem. Sad se ti vrati kod mene, Kako da kucam? Željko. Isključi radio, druže, isključi radio, da čuje se mnogo. Željko, Am? uspori, stisni, da usporiš. Evo te, evo. Sam, ne, fuck. Fuck. Ajde, evo, ja sam usporio, sad se vraćam, aj. Aj, sve ti nekadron, sve ti nekadron. Ja sam pola u bazi, vidim. Ja puckam hidru, još jedna hidra skinuta. Žeko, si ti u bazi, Žeko? Jesam, sad sam statio. Da ste ljudi vidjeli, skinuo sam hidru. Ja sam u bazi. Na kome su stači? S ovim od sranja aviona. Ovdje sam kod aviona. Evo, ja sam nadlećem, Vidim. You are target by Samsi. Šta Samsi? What the f... Ubi me neko. Ajde si uzite FBI čak. What? HTC iza tebe su. Vidim. Gdje ste tačno, koje del? Kod džipova. Sam kod kamiona. Kamiona, vraći se nazad. Ja sam na izlazu kod kapije glavne za izlaz. Glavne, idi sad optima. Vidim Žeka, a gdje si ti, druže? Iza tebe. Aha. A moram pješice, niko neće da mi dođe. Pa uzmi neko čudo. Žeko, ti pun gas je vod. A znaš šta nije fair? Treba su FBI čak da napravi da bude blindiran. A ne može u San Andreas da bude auto blindiran, jedino u GTA 5. Ne, može u San Andreas, ima programiranje da može. Ima komanda. Ima, ali ne da server. GTA 5 pa mogu da naputim. Druže, imaš ti GTA 5 online ili samo 5? 5 online. Jebote, pa igraš nekad. Da. A kak se zoveš na Rockstar klubu? Kako? Na Rockstar klubu onom, kak se zoveš, username, Username, Marko. A ja sam Miloš Doli, možda me nađeš. Miloš Doli. Ajde. Ajde ljudi, ja polećem s avionom. Druže, zapamti Miloš Doli, ideš tamo na Rockstar social klub i naćiš me. Ajde, dobro. Pa će odigramo nekad. Ali nisi mi rekao da imaš online. A ne, imam. Koliko si platio CD? Pa bio je 7. Koliko? 7.000. 70 eura, ja 65. Ne, nije 70, pa dobro, tako ispadne, pa ne znam sad, 63 nešto evra. Pa tako, koji ti. A ti si uzeo prije nego što je izašao naručio, je tako? A ja imam da kupim za 4.500 sad. A te ima skup, je Steam ili CD? Steam. Jeste vas dvojica se sudarate? A ne znam, puca neko u mene. I to puca neko iz mog tima. Čovječe, ja kad letim, meni padne frame rate, šta se ovo dešava? Kako? Marko! Kako ti kažem... Daj, ko puca, koji Nemoj da me zaboraviš da dodaš, a je se tačno, kak se zoveš, Marko, samo Marko, jel? Marko, samo Marko. A u kojoj si krug? A? U kojoj si ekipi, krug, Ček. Marko, ne pucaj u me, ne bije mi te usta. Ne pucam, nego ovamo, hidra me sredi. Ajde spam, ljudi. Neko puca u mene i to je iz mog tima. Ja pucam, a nikog za mene nema. Ja sam kod rafinerije. Znam. Žeko, gdje si ti? Jesi kod nuklearke, gdje si?
Ne znam, ja da sam neki me juri i puca se u mene, da znam koji je glav morčak. I ne mogu da ga vidim i to isto snajperist, znači nema ga na mapi, a iza mene vidim ga lagano. Sad ćemo redati jebe. Jeli, ko je odvrnuo tu pesmu od Adele, jebem mu? Sa linije popeš. Šta je ovo, jebem ti... Ajde,